De ste bre gurmančine, kako ste mi danas, sunčano, a? Ispred vas Karađorđeva šnicla, nastala igrom slučaja davne 1956. godine, kad je neka mlada dama tražila kijevski kotlet, a mladi kuvar Mićan imao sve sastojke, pa je rešio da improvizuje. Sreća je ipak bila na njegovoj strani, jer da nije, verovatno bi varjaču zamenio macolom na Golom otoku, pošto je mlada dama bila ni manje ni više Titova snajka. I tako Mića napravi jedan od najpoznatijih srpskih specijaliteta, plus dobi preporuku i postade Titov kuvar. Odlučio sam se za teletinu, vidi koliko košta lebati, znači, teleća šnicla. Izvorna je bila pileća, ta prva, pa je onda posle na nekom takmičenju predstavljena kao teleća, to je već bila 60 neka godina, a sad trenutno je najpopularnija svinjska od svinjskog filea, zato što teletina, vidite koliko košta, 2200 dinara kilo, znači samo ova jedna šnicla košta 505 evra, da kažeš, ajde da ga prevedemo. Sad ta šnicla, šta treba da se uradi? Treba dobro da se izlupe taj iz čekića, ovako da se raširi što više, ali nikako da pukne. Meni jeste malo pukla, ali to sam sanirao, ne znam nija kako, znači ovako malo s jedne strane izlupe tamo, između dve folije koje više puta onako presavijena, to ste već vidjeli na nekim klipovima, i nemoj se plašiti da lupate preko folije, ima neki se žale, ali ne, ovo je super ovako da izlupetate, neće ništa da vam bude od malo plastike, ovako i onako i udišete svaki dan i unosite kroz druge stvari. E, kad je dobro iščekićamo, evo sad to gledate, šta je, o čemu se radi, ima, znači sad ima Karađorđeva šnicla, ima podgorički popek, zagrebački odreza, cordon bleu, ali Karađorđeva šnicla je specifična po tome što se isključivo puni samo starim kajmakom. Vidi ga kako se žuti, znači jedva sam ga našao, mora malo i da rezni ili ti da kisi, znači to je idealno. Nikako onaj mladi kajmak, nego potrudite se, odite na pijac i nađite kajmak koji vam odgovara. Jeste težak da se nađe i redak, ali znači pošteno. Znači ovde oko 240 grama mesa i oko 180-200 grama kajmaka, nisam merio. Znači, ove uši sa strane lepo zatvorimo, ovako, vidiš sad, znači, ovako prekalupimo uši, i sad taman nam kajmak formira kakva će da nam bude šnicla. Znači, evo, viš ovako, preklopiš ovde na te nane, i sad uz kajmak, ništa ne stiskaš, samo bukvalno malo onako da formiraš šniclu da prati kajmak. I sad to lepo ovako oblikujemo. I šta ćemo sad uradimo? Sad ćemo da je malo stegnemo sa dodatnom stretch folijom i da je ostavimo malo u frižideru ili u zamrzivaču jedno 15 minuta dok ne završimo druge stvari. Znači ovako prebacimo je u jednu stretch foliju i folijamo je kao bombonu. Znači viš ovako uzmiš kao, spakuješ je u, i vidiš ovako, vučeš i stežeš i dobiješ jednu perfektnu šniclu Karađorđevu. Ne mora tako, ali ja sam tako naučen i tako volim da mi bude identično svuda. Pravimo tartar sos, znači jedemo jedno jaje za majonez. Ovde sam shvatio da mi je neko podvalio od ukućana kuvano jaje gde stoje sveža jaja. Nema veze, evo ispravio sam grešku. Nije fora, stvarno se to desilo. Znači jedno jaje, senf, znači jedno viljušče senfa, pošto mrzelo me da tražim kašiče. U stvari nije, teglica mi je takva da ne može da mi uđe kašika, malo kašiče ne mogu da nađem. Ceđeni limun, onako, koliko volite kiselo, ja volim, znači nije baš pola. Onako, iscedite malo limun, ne mora baš da vam upadaju semenke, znači ovako lepo, iscedimo limun. I posle limuna šta radimo? Solimo. Solite koliko god da volite. Ja ne znam koliko ti voliš slano, tako da moraš sam sebi da doziraš. E sad, ulje. Znači ulje, ne znam koliko sam stavio, što više ulja to će gušći majonez da bude, da znate. Ovaj najgori ručni mikser, je najgori na svetu, raspada se, znači s četiri ruke mora ga držim da se ne raspadne dok, evo već je otpalo, a istresete to što više imate, e kiseli krastavčići. Uzmem jedno tri kisela krastavčića ili koliko god da volite, lepo ih narendamo na sitno, znači sitno rende, nikako krupno. Ja, znači ne zatvaram usta. E, evo je sve moguća špakla da pokupi taj lom. Znači sve moguća špaklica, stavi sve te krastavčiće ovde u ovaj majonez prethodno umućen. Sveža mi rođija, isto koliko voliš.
sitno je na secka, što sad mi riše ovde ispred mene, znači to je, meni mi rođe ima nekako naj, sad mogao sam ovde sve moguću špatulu, levo iskoristio sam nož i sad uzmemo špatulicu i sve to lepo zamuljamo, zamuljamo i dobijemo jedan, vidi sad mora na prsto da se lizne, odličan, i ide na hlađenje, znači u frižider. Evo je sve moguće špakla, malo uleće parfemče, malo da sredimo čisto daskicu i šta radimo, stavljamo ulje da se greje, znači što više ulja, ja sam se zeznuo, nisam imao distancere, evo imam i neko staro ulje što mi blejalo u nekoj, što sam pre neki dan pržio nešto i njega procedimo, može i ono se iskoristi i još malo ovu, iscedimo dušu, uzmemo ove flaše i grevata se baci. E sad, priprema za pohovanje. Šta nam treba? Tri činije, u srednju idu jaja. Sad, ovde relativno i ne treba možda četiri jaja, ali ja volim da to bude pošteno i spohovano, onako da nigde ne puca, pa posle ta jaja mogu da odu neki doručak. Potrudimo se da to pošteno umutimo, ovde u prvu činiju do tebe ide brašno, u treću idu prezle. Sad malo to rasporedimo ovako po činijama i sad vadimo Karađorđevu, evo malo se stegla, samo izvadimo iz folije i sad šta radimo s njom? Prvo idu u brašno, onako pošteno u brašno, pa onda idu u jaja. Znači prvo ide ovde jedna ruka, posle nisam mogao da izvedem cijedno, znači to je ono pravilo leva desna ruka, jedna suva, jedna vlažna, znači ide brašno, jaja, prezle, pa opet jaja, znači ovde sam se sve umazobio, pa opet u prezle, ali operete pre toga ruke i osušite da ih završite s prezlama i pošteno sa svih strana dobro zatvorite ove ćoškove i to je spremno da još malo ide gde? U duboko ulje. E, proveravam ulje, evo malo brašno bacimo, pršće i sad spuštamo celu Karađorđevu na tenane. Sad sam trebao da imam neki distancer od ozdo, ne valja da bude na dnu šerpe jer će onda da gori. Sad ćete vidjeti šta se meni, da ovde malo drmam, ali to ne pomaže, znači. Vidi sad šta mi se desilo. Ovdje mi je malo, ali nije izgorelo, nego onako dobilo brže boje nego ostalim mestima i sad sam iskoristio ovu francusku kašiku da podupremo dozdo, da ona malo i viri, sad je ovako povremeno obrćem. E sad, prženje je onako, ne znam šta da vam kažem koliko. Jedno 5 do 10 minuta, viš, treba ovako da izgleda perfektno. Ako vam malo curne kajmak negde, nije strašno, nemoj se plašite, ali kako da je proverite dalje živa, ne znam, znači jedino fora ono sa kupovni pomfrit obavezno, znači nećete ludi valjda da pravite, ako jeste ću da vam ostavim link na kraju klipa kako spremam domaći pomfrit da bude perfektan i sad idemo ovo posolimo pomfrit pošteno onako i pošto ste tražili idemo na servis, znači ovo je originalno serviranje Karađorđeve šnicle, treba nam jedan limun, kružit će ovako, znači, i sitne ovako kockice paprike, za to se zove Karađorđeva šnicle, jer ovo liči na Karađorđevu zvezdu. Ne, ne liči, ali je Mići zaličalo i on je onda to dao ime Karađorđeva. Trebao sam veći tanjer da uzmem, tu sam pogrešio, znači ide pomfrit, ovako u sredini će da ostavimo malo mesta za šniclu. Stavimo šniclu i sad tartar stavljamo preko šnicle kao lentu, znači dijagonalno, znate, znate ono lenta gde se kače i ordenje. I evo onda stavimo lepo ovaj Karađorđevu zvezdu od ozgo i to treba da izgleda evo ovako. Tako je Mića to zamislio i tako treba se servira svaka. Pozdravljam vas, prijatno!